Gospodine Vitiću, da li čovjek ne veruje, 25 godina je prošlo, mnogo se toga promenilo, nada je bila velika, no ja sam vas pozvao da kao jednog od viđenih tada članova Demokratske stranke da vratite, da tako kažem, tu istoriju nazad i kada se setite 96. šta prvo imate pred očima i kako vam reaguje duša? Pa da vam kažem, kada se setim, prvo, to su jako prijatna sećanja. Sa druge strane, kada malo analiziram kako se to desilo, kako je to počelo, moram da vam kažem da niko nije verovao od nas da će se to desiti u početku. I jedan podatak, mi smo imali 50 odborničkih mesta tadašnjih, mi smo uspeli da nađemo samo 48 kandidata. Nismo mogli da popunimo listu. To je za sadašnje uslove bilo polu ilegalno. Znači, mi nismo imali nikakvu medijsku podršku, nikakvu podršku sa strane, nikakvu materijalnu podršku i od nas 48 praktično je nas 10 do 15 bukvalno izvuklo tu kampanju i ceo taj, da kažem, izborni proces. Čak se sećam da te večeri kada su počeli da stižu rezultati, da smo mi posle 15. 16. dobijenog mandata, a znate da je bilo 50, praktično više se mi nismo radovali, to je praktično nismo mogli da verujemo. U jednom trenutku neko je rekao, a šta sad? Šta sad ako dobijemo? Znači, bez obzira na sve, i tog trenutka to je bilo veliko iznenađenje za nas. A kako se došlo na ideju? Svi ste vi, ili većina vas, bili viđeni ljudi. Znalo se i ko ste i šta ste ostavili iza sebe. Sad ću da vam kažem. Demokratska stranka tada je bio je to jedan od najjačih odbora u Srbiji. Mi smo još 93. godine, 92. godine imali 5 ili 6 odbornika u onoj skupštini iz 92. govorim o gradu Pirotu, opštini Pirota, tako je. Izuzetan smo imali odnos sa pokojnim Đinđićem. 93. godine su nam 3 puta obarali izbore u romskom naselju. 3 puta je naš kandidat pobeđivao. Tek 4. put na Gurku je izgubio. Moram da kažem sa tugom da je Goran Vesić tada bio član Demokratske stranke i dolazio u tim izborima. Tako da je tada nukleus opozicionog delovanja bila strahovito jaka Demokratska stranka. Mi smo, znači, počev od 90. godine, znači, bili izuzetno organizovan odbor za, govorim, srpske prilike. Već smo bili prepoznati u društvu u početku kao izdajnici, jer ja se sjećam 90. godine kad smo išli za prve izbore, nas su ljudi kleli po selima kad smo se pojavljali. Međutim, Demokratska stranka imala jedan strašan odbor, znači, od tada smo mi imali jednu, da kažem, intelektualnu crtu, jako viđeni ljudi, hiruzi, tadašnji lekari. Mi smo stvarno bili stranka... Sjetite se nekih ljudi, dobro je da ih poštujemo i pamtimo. Direktor Šumskog, Branko Petrović. Petrović, tako je. Pokojni hirurg, doktor Denčić. Da. Denčić, Borka Cekić je bila na našoj listi, bio je čak i znači Dragan Kostić, HR, on je bio na našoj listi, Čikaranko Antić, jedan od osnivača, pokojni predsednik, znači Demokratske stranke, Mirko Živković, tada vrlo aktivan, profesor fakulteta, tako je, vrlo, vrlo aktivan, bila je jedna grupa inženjera iz Tigra i moram da kažem da je veliki doprinos našoj pobedi dao, verovi ili ne, Tigar. Zašto Tigar? Zato što je Tigar ekonomski, znači, svojim ljudima omogućio pre svega da u ono vreme ne žive loše i ti ljudi su mogli da žive, da misle svojom glavom. Mi smo sva 4 Tigrova naselja, izborna mesta dobili.
Moram da priznam da još jednu stvar da kažem, Dragan Nikolić koji je tada bio na listi bio direktor, republički poslanik SPS-a. Ali Dragan Nikolić ni jednom odborniku nije zabranio da dođe na skupštinu. Mogao je da nam sruši kvorum kad je hteo. Mi smo bili 26-24. Od toga je 27 znači za jedno je visio kvorum. Mi smo imali 10 ljudi koji su radili u Tigru. Svakome je Dragan mogao da kaže pokojni nemoj da ideš na skupštinu i nama bi kvorum pao. Znači, sem ekonomije, znači velika je uloga, prosto neverovatno, tog ekonomskog. Kako je krenula ideja? Pazite, mi smo se skupili u stranci i počeli smo da skupljamo te potpise i tako dalje. Nekako je to od početka glatko išlo. Govorimo o gradskim izbornim jedinicama. Tako je. Vrlo glatko je išlo. Znači, mi smo se nekako pogodili da smo se raspodelili u mestima gde smo živeli, gde nas znaju. Ja sam recimo bio u Slavoniji i tako dalje. I nekako smo se tako i podelili, čak smo se vrlo lako dogovorili i sa SPO tada, sa Demokratskom traktom. Vuk je tada bio jako. Jeste. Međutim, mi smo se vrlo lako s njima dogovorili i Građanski savez imao jednog. I mi smo se nekako podelili bukvalno ko gde živi. Nije bilo surevnjivosti. Znači, ti si ovde, ovde si rođen, tu si odrastao. Lični autoritet ljudi. Tako je. Komšije vas znaju. I to je apsolutni pogodak bio. Mi smo išli od vrata do vrata, u bukvalnom smislu reči, od vrata do vrata, nije postojalo drugo i postojalo. Dopisni šverte sa bilo Miloševićevo. Tako je. I tada smo imali, znači, dva, jedna letka ili ne znam kako bih nazvao, koje je Čikaranko Antić napravio, gde smo recimo to delili po gradu, gde su u drugom ljudi videli da su i u drugim gradovima pobedila u drugom krugu opozicija, pošto je bio totalni mrak medijski i tako. I nas su ljudi jednostavno prihvatili i sećam se te noći kada smo mi pobedili, mi smo izašli u 12 noću na Crveni trg i počeli da vičemo i tako dalje, pale se svetla i neverovatna tišina, ljudi nas gledaju, sad ne znaju šta je to u pitanju. I tako da su to bili lepi detalji, znači... Jedan detalj hoću, to sam i Boban Antolića pitao. Vi i ja smo odrasli ovde, znamo naše ljude, znamo njihov mentalitet. Piroćanac teško da, kad da svoju ljubav i poštovanje prema nekome, onda to da. Milošević je bio to što je bio. Malo je ko očekivo da Sloba može da padne. Samo da vam kažem, to je interesantna priča u jednom selu kad smo mi bili i onda smo, sad je tako, moraš da ubeđuješ ljude da glasaju za tebe i kaže jedan deda, kad osvojite vlast, tad ću da glasam. E, upravo je to što ste vi sada rekli. Znači, vrlo je, međutim, kažem, u gradskim izbornim jedinicama mi smo ih apsolutno svuda dobili. Ali do jedne. Znači, niko nije mogao da priđe u gradskoj izbornoj jedinici da nas dobije. Tu su ljudi pokazali veliku, znači, veliki osjećaj, znači, za nešto što se dešava. Niko nije verovao da će u Pirotu to da se desi. Ja znam ljudi koji su išli na demonstraciju u Beograd, kad se spomene Pirot, pošto su se svaki put čitali gradovi gde je dobila opozicija zajedno, na pomen Pirota, pa to su ovacije bile. Jer mi smo jedini grad gde sem Vesne Pešić niko nije došao kasnije tokom demonstracije da nam pomogne, da nas podrži, ni Drašković, ni Đinđić, imali su drugih obaveza. Samo je Vesna Pešić bila. Znači, mi smo sami bili ovde bez novinara. Nisu mnogo računali na vas da možete da eksplodirate. Posle je to sve išlo svojim tokom, neverovatno. Za sadašnje prilike da se ljudi bez ikakvog, da kažem, interesa su to radili. Ja se sećam, recimo, sa Sretenom Savovem sam jedne večeri nosio zvučnike. Ja sam tada već bio, recimo, advokat, ljudi su me zvali, završio se miting, nema ko, ja i Sreten Savo smo na leđa stavili i nosili zvučnike nazad. Znači, tako je bilo vreme. Posle su došla neka druga vremena i tako dalje. Još jednu dilemu, žurite, imate obaveze, još jednu dilemu
koja postoji u srpskom narodu, a to je da se dva i dva Srbina ne mogu da dogovore. Vi ste bili iz četiri političke opcije. Trebalo je odrediti predsednika, predsednika izvršnog veća, polako direktore i tako dalje. Lustracija, nažalost, nije postojala ni tada. Kako ste to dogovarali? Samo da vam kažem, neverovatno, kao, mislim, mi smo, sada kada gledam ovu našu opoziciju, znači, meni dođe da puknem od muke. Mi smo se dogovarali... Jer nema opoziciju. Ma i u Srbiji. Mi smo se dogovarali kao drugovi, kao ljudi, kao prijatelji, bez ikakvih problema. Pa ovi su se čudili iz Demokratske stranke, iz Beograda, iz SPO-a dođu, ne mogu da veruju kako mi funkcionišemo. Ne mogu da veruju. Ne mogu da veruju. Mi nismo imali problema da tada Bobana Tolića stavimo za predsednika izvršnog savjeta. Tako veće, izvršnog savjeta, tako je. On tog trenutka, mislim da... Čovjek se nije bavio politikom. Politikom uopšte, nije imao nikakvog iskustva. Tako je. Nikakvih problema nije o SPO, je rekao on. On nema nikakvih problema. Svi smo tu zajedno. Znači, to je nešto što ne može da se ponovi, ja mislim. Ono što je bitno narodu bilo, to ste malo prepomenuli iz ulice. Vi ste bili ljudi koji su znali život, bili obrazovani, imali dobru procenu, kalili se od te 90. Ranije bili na fakultetu, razumeli šta je demokratija. Ja bih rekao da ste vi i demokratiju proširili kroz narod, da počnu da menjaju, da nije Tito, da nije Sloba, da može da dođe demokratija. Znači, mislim da je to jako bitno bilo. Jeste, ali pazite, mi smo ipak imali, znači, tada ljude, na sreću ili nesreću, granice su bile zatvorene. Niko nije mogao da ode odavde. Sada je problem, recimo, koji ja vidim, percepiram, ogroman broj mladih i obrazovnih ljudi odlazi. Nema više te snage. Nema više te snage. Tada je bila, ti su ljudi bili ovde, samo je trebao neko da dođe da ih animira. Kažete, grad, jeste procenjivali kad ste obilazili da su mlađi razumeli poruku? Kako da ne? Pa mi smo išli, recimo, uveče i sada kad prolazimo pored neke zgrade i vičemo pali gasi. Recimo, cela zgrada, znači, ljudi pale, gase svetla. Znači, pokazuju nam da su s nama. Kažem, tada su i Piroćanci pokazali veliki stepen demokratičnosti. Ja ću na kraju krajeva da kažem, mi smo i 20 i neke godine komunistička partija je pobedila u Pirotu. Tako je. Tada, u ono vreme. Da. Znači, Piroćanci su jedan radan narod, navikli su da im ništa ne pada od neba, a to je osnova za demokratiju. Čovjek mora da bude ekonomski slobodan, sposoban da se sam snađe, sam da živi, da bi mogao da bude, znači, i slobodan čovjek u smislu glasanja. Još samo ovo. Vi ste na žiletu bili, jedan odbornik je bio u pitanju. Mogli su da pregovaraju, da neko preleti na drugu stranu, samo da završim pitanje. Dalje, imali ste još uvek tada i direktore na mnogim mestima, i načelnike policije, i vlada Srbije bila je Miloševićeva. Vi ste u stegama bili. Sad ću da vam kažem, opet još jednu stvar. To je tačno, niko nije pokleknuo. Ali ja moram da kažem i da sa tadašnjim političkim protivnicima, SPS-om, i to su ipak bili viđeni ljudi, ja ću vam ispričati jednu anegdotu. Yes. Falio je kvorum za jedan, bila je kriza u Komunalcu, ja sam se nalazio u Beogradu. Moj čiča, tatin brat od mog oca, i Đorđe Mitić, načelnik okruga. I on mene zove. I Joka kaže, kaba. Tako je, Čičin, hoćeš da dođeš, jer SPS se nada, pošto znaju da sam u Beogradu, da neću doći, oni su nas pratili gde idemo. Zbog kvoruma, smo bukvalno 26. To je tad bilo najvažnije. I sad ja kažem njemu, pa dobro Čiča, šta bi ti uradio na mom mestu? On kaže, pa došao bi. Pa reku i ja ću da dođem. Znači, mi smo imali sasvim drugčiji nivo i oni su bili drugčiji. Rekao mi je Tolić, i tokom mobilizacije ste se bili zajedno na terenu. Dobro, Tolić mislim da nije bio, on je bio u gradu, ali smo bili Toma Živković, Dušan Mitić i ja smo bili zajedno. I onda, mislim, to su Ali nisu propustili da vas mobilišu. Da, a onda je Miloje Nešić bio u vojnoj policiji, kad je došao Pavković,
Milivoje Nešić nam javlja, oj se samo raspituje šta vas trojica radite. Zato što je bila neka priča da u Kruševcu su Demokratska stranka 99. godine pravila onaj kao neki protest protiv mobilizacije i tako dalje. Ali to nije, mi smo, da kažem, bili zbog godina pola odbornika je bilo mobilisano. Praktično. U to vreme. Ministarstva, saradnja, novac, pa to je, budžet. To je sve išlo jako teško. Mislim, ja ću sad samo da kažem jedan detalj. Znači, fond je imao para tada za 2 km puta. Asfalt. Možete li da mislite koja je to razlika? Pa sada je budžet pa 100 puta veći. Ali u bukvalnom smislu reći. Vezanim rukama se pa radim, zatvorenim očima. Pa apsolutno, to je, mislim, muka živa bila. Nigde para, mislim... Ne mogu ja sada da kažem da neke transfere ministarstvo koje je moralo da daje, ne znam, za socijalna, da nije i tako. Ali praktično nikakav, mi recimo kad smo dobili nafta za demokratiju, da. Oni su zaustavili kamione na granici i merili ih i utvrdili, ne znam, da su prešli za 100 kila i nisu htjeli da puste naftu. Pa je to 10 dana smo se mi smrzavali i ustanovimo u Pirotu zato što... Tako da, ali opet kažem, čast i poštenje tih ljudi koji su tada bili, nisu bili samo ljudi koji su bili ekonomski nezavisni, bili su ljudi u javnim preduzećima i tako dalje, niko nije poklekao. Niko nije poklekao. Čak je bilo pokušaja ucenjivanja i tako dalje, ali jednostavno su ljudi, ja se sjećam recimo iz SPO, kad je njihov član teo nešto da ucenjuje, to je bilo bukvalno kako te nije sramota. Znači, ljudi su imali osjećaj časti i poštenja. Što je kasnije, znači sada preletači... Zašto se i kada izgubilo to poštenje, ta čast i čest, to je zaista za duboku analizu. Neću da vas teram da ulazimo u te analize, jer ćemo naći drugačije vreme i drugačije teme sa kojima, o kojima hoću sa vama da razgovaram. Da završimo tu, nećemo u ovom vremenu i još jednom vaša, ajde ja tako kažem, vi ste elokventan čovjek, advokat, kako bi u nekoliko rečenica objasnili to vreme za kraj. Ja se nekad šalim pa kažem partizansko vreme demokratije. Znači, prapočetak demokratije, koji uopšte nije bio odjednom, ja sam rekao da 90. godine se to gradilo. Nas su znali ljudi, mi smo učestvovali na tribinama, bili smo, da kažem, viđeni u gradu kao takvi ljudi sa određenim karakteristikama, sa određenim političkim, znači, stavom, i to je polako građeno i jednostavno stvorio se jedan moment neverovatan, niko od nas u to nije verovao, ali eto, pobedili smo. Gospodine Mitiću, vam ruka, hvala vam lepo, za 5 minuta imate suđenje. Tako je. Hvala vam puno za ovaj razgovor, znači će ljudima u svakom slučaju. Hvala i vama.